To je Bestov VIP intervju. Dober dan v Best popoldnevu v naši družbi. V čast mi je, da lahko zdaj to povem. Ena in edina dama, kraljica in carica Lepa Brena. Dobro nam došli, kako ste? Dobar dan svim gledalcima i dobar dan svim slušalcima i naravno čitavoj našoj ekipi koja je ovdje u radio televiziji Best FM. Dobro raspoloženje, divan dan i srećna sam što sam evo kod vas i što smo u Ljubljani. Ja vas moram pitati kako je vaš zglob? Neverovatno kako ste izdržali koncert do kraja, mislim. Da. Zaista to je nešto obično kada imate tako naporne koncerte i kada imate turneje uvek držite se da ste u dobroj formi, da obično idete na treninge i mislim da sam se tog 10. decembra osjećala toliko dobro i fantastično da mi je prosto neverovatno šta mi se uopšte desilo. Međutim, ja moram da kažem da zaista nisam isplakala celu tu priču koliko me to emotivno i fizički zabolelo, gde kada je snimatelj pao na mene ja sam znala da sam nešto polomila, da sam nešto slomila, nisam znala baš da ćemo imati operaciju. Uspela sam da izdržim zahvaljujući zaista publici i tom adrenalinu koji imate na sceni i shvatila sam da bez obzira šta se dešava i kako se ja osjećam da moram da izdržim do kraja jer smo bili na početku koncerta i hvala publici, hvala Bogu, hvala, ne znam, mislim kome više da se zaista zahvalim što sam uspela eto da izdržim ceo koncert, gde kada smo završili koncert prvo me interesovalo kako je snimatelj pošto se i on dobro ugruvao, međutim zahvaljujući njegovoj mladosti i njegovim godinama on je uspeo da se izvuče, a ja sam završila na operacionom stolu ujutru u 6 sati. Međutim, moram da priznam da me to nije toliko pokolebalo, da sam zahvaljujući podršci i moje porodice i mojoj velikoj snazi i volji kako sam ja inače i sa velikom podrškom publike da što pre se vratim na scenu, evo uspela sam da nekom rekordnom periodu zaista se rehabilitujem i da se vratim zaista u top psihofizičku formu i evo danas smo tu da najavimo koncert u 8. marta koji će biti u areni Stožice. 8. mart jeste dan žena, dan, kako da kažem, nežnijeg, ali veoma jakog pola, ali ja uvek kažem da će to biti jedan zaista spektakularan, ne koncert samo na kome će se menjati haljine, garderoba gde će jednostavno publika vidjeti to, nego bit će to jedan s jednom fantastičnom svetskom produkcijom gde je to bila zaista i moja velika želja kao i mog organizatora Ekstra FM radio gospodina Ivana Kacunića, koji stoji zaista čvrsto iza čitave ove priče, gde ćemo napraviti za taj poseban dan zaista spektakularan koncert u areni Stožice u Ljubljani. Ok, v mladosti ste trenirali košarko. Tako je. In nadimek Brena vam je dal takratni trener. Lepa pa je dodal voditelj Minimax. Tako je. A še vedno spremljate košarko ali mogoče gledate kakšne druge športe? Pa moram da priznam da ta neka hiperaktivnost u moje vreme kada sam ja bila dete, ja sam bila hiperaktivno dete, rešavala se tako što su se deca bavila sportom i naše jedino sedenje je bilo u školi kada smo sedeli po 45 minuta gde smo svaki 15 minuta igrali
u našem školskom dvorištu i da je sedenje kući bilo vezano možda za rad domaćih zadataka. Mi smo prosto jako aktivna deca. Ja sam se bavila i košarkom i pevala sam u horu, išla sam na takmičenje u to vreme iz srpsko-hrvatskog jezika, jako sam dobro crtala, pisala sam jako lepe prozne priče. Već se tada videlo da sam okrenuta ka umetnosti. I bilo je sasvim logično i normalno. Ja sam počela već od 5. 6. razreda osnovne škole već da pevam po festivalima, gde sam počela da osvajam nagrade i nastavila sam, uvijek sam se bavila sportom, ali sa košarkom sam imala problem što sam izvrtala ovaj desni gležanj, mi se uvijek izvrtao, tako da znate kako, sudbina se uvijek pobrine čime ćete se vi baviti. Znači, nisam uspela da budem dobra košarkašica, ali evo postala sam dobra pevačica. Vrhunska pevačica. Pri nas se v zadnjih dneh zelo veliko govori o našem košarkašu Luki Dončiću. Kako da ne? Tako, a ste slišali za njega, ne? Ker on je vaš najveći fan. Da, pazite, pa ko ne zna za Luku Dončića? Luka Dončić je jedan od najboljih mladih košarkaša današnjice u svetu i sasvim je normalno i logično da pratim kako igra i da moram da priznam da sam njegov fan i da me oduševljavaju tako mladi ljudi koji su, mislim da su sportisti ljudi koji su ljudi otvorenog srca i da oni šire jednu dobru energiju, tako da evo iskoristit ću priliku da pošaljem jedan veliki zagrljaj za Luku Dončića. Ma sam se naježila. A Luka Dončić, kad ima trening, on uvijek sluša vaše pesme? Pa verovatno to me čini jako srećnom, zato što mislim da moje pesme daju radost i energiju i to je ono što je nekakav moj životni moto, da pošaljemo ljudima koji živimo veoma brzo, sve nam se svodi na telefon i na informacije na telefonu, mnogo sedimo i mislim da mlade devojke i mladi ljudi treba što manje da drže telefon u rukama, a da što više izlaze, da se što više druže i da nađu svoju srodnu dušu. Znači da se vole, da se zabavljaju i da uživaju u svom životu. Če bi morali izbrati eno pesem, ki vas najbolj opiše, katera bi to bila? Pa možda to je pesma Ja nemam drugi dom. Okay. Zato što je to recimo pesma koja izražava jednu bezrezervnu ljubav uopšte i prema porodici, prema ljudima. Onda recimo još jedna pesma koja je možda baš onako lepa pesma koju veoma retko pevam, to je pesma Nežna žena. Kao druga i treća pesma koja je kao moja poruka svima koji se bave nekako pesmom, treba da bude hajde da se volimo. Radost, ljubav, pesma, energija, to je ono što je moja poruka. A so vam kdaj vaši otroci predvajali kakšnega novega izvajalca v smislu, mami, daj to poslušaj, pa vam je bilo všeč? Ja u principu volim da slušam muziku koju slušaju mladi, volim i hip-hop, volim i rap, ali naravno volim da slušam, ako me pitate, ja sam ex-U, ljubitelj ex-U muzike, znači hrvatske pop glazbe, volim bosanske sevdalinke, volim vranjanske pesme, volim šumadijske pesme, volim, znači sve to što je pripadalo nekako ex-U
volim i rock and roll i ljubitelj sam muzike koja je nastala od 60-ih, znači svetska pop i rock scena, od Beatlesa do svega što se dešavalo do recimo neke možda 90 ili 95. godine, zato što je tu imate i Led Zeppelin, Deep Purple i Fred Mercury, odnosno Queen, imate ne znam, Celine Dion, imate Mariah Carey, imate, mislim, sve to što je ostalo dobro u muzici nastalo je u periodu između 60. godina do neke 95. Ajde kažem do neke 2000. godine. To je ostalo kao svetska evergreen muzika. Kao i kod nas. Ono što je ostalo kao da kažem XU jugoslovenska stara muzika, pazite, to su vam znači svi oni silni festivali, Iliđa, zatim Opatijski festival, Splitski festival, znači Eurovizije svetske, znači sve to što je bilo, to je ostalo nekako muzika koja će ostati upamćena i za buduće generacije, jer mi možemo da znamo šta će biti, šta će trajati i vidjet ćemo šta će ostati tek za 20 godina. Ali sigurno je da ovo što prave mladi ljudi i što se u stvari prenosi iz Amerike, se prenosi u stvari ta vrsta tehno muzike, rave, bilo čega, znači to je sve na neki način samo nešto što je transparentno, pa se prenosi, pa se pravi ovde na našem jeziku, da li na slovenačkom, da li na hrvatskom, da li na srpskom ili bilo koji neki drugi dijalekt. Tako da volim da slušam sve što slušaju mladi i sve što je popularno, naravno volim da slušam. Volim i ja promene, zaista. A obstaja kakšna stvar v življenju, za katero vedno rečete ja? Ne postoji jedna stvar za koju kažem ne znam, dobra sarma možda ili... Da, možda jutarnja kafa, da. Aha, super, uvijek jutarnja kafa. Pa jutarnja kafa, da, to. Osim kad si bolestan, baš, pa onda ne možeš da piješ. Ja sam kafedžija, činjenica da govore kao treba da piješ, ne znam, mlaku vodu i trebaš da piješ sa limunom ili da piješ green tea i to, znaš, postoje neke loše navike, eto, da pijemo kafu ujutro odmah, čim se probudimo. 8. marca na dan žena imate koncert v Ljubljani, v Ljubljanskih Stožicah. Tako je. Kaj lahko pričakujemo? Pa ono što smo produkcija i ja se dogovorili zaista, pošto je to jedan veoma poseban dan za naše dame, pošto je to dan žena, dogovorili smo se da napravimo zaista jedan fantastičan i spektakularan koncert. To neće biti koncert u kome se menjaju samo haljine i cipele, to će biti koncert koji ima trenutno najbolju i najjaču produkciju na čitavom Balkanu. Biće to nešto zaista veličanstveno i veoma spektakularno i veoma posebno, tako da će mi zaista biti veoma drago da muškarci počaste jednostavno sve svoje dame jednom kartom i da lepo dođu i dovedu sve svoje dame, dovedu na koncert za Dan žena. A da li imate možda neki poseben ritual prije koncerta? Se pravi, kakšno posebno... U svakom slučaju da. Ja volim da u stvari pre početka koncerta da sam spremna i obučena možda nekih sat vremena uvek ranije i ne volim da imam mir i tišinu, da imam koncentraciju, da se odmaram i da se pripremam. Prosto ne volim nikakvu frku, gužvu. Uvijek imam svoju posebnu garderobu u kojoj
mi se napravi da imam kompletan moj dnevni boravak gde se odmaram kao da sam u svojoj kući, gde čekam da me asistent zove 15 minuta pre izlaska, onda 10 minuta i do 5 minuta pre početka koncerta uvijek stojim spremna i čekam da jedva čekam da izađem uvijek pred svoju publiku. Kateri je bil najbolj neobičajen poklon, ki ste ga kadarkoli dobili od kakšnega svojega oboževalca? Pa ne smem da vam kažem. Bilo ih je puno, ali nećemo to. Puno, tako da neki nisu za objav. Šalim se, naravno. Pokloni se uglavnom svode, ne znam, na neke mede i tako nešto što je slatko, nešto što je predstavlja jednostavno onako nekakav poseban mali skroman dar, znate, za svu tu vernost i za toliko godina koliko neko voli da sluša vaše pesme. A lahko naše poslušalce, poslušalke, gledalke, gledalce povabite na vaš koncert 8. marca? Pa evo, ja ću da naravno pozovem uglavnom sve one mlade dame i pozvaću naravno sve muškarce da budu veliki džentlmeni i da kupe kartu svojim damama, svojim majkama, svojim bakama, prijateljicama, da ih povedu na koncert za poseban dan, to je Dan žena, da svoje dame ženskog roda učine taj dan veoma srećnim i da zajedno dođu da se provedu sa svima nama. Biće to koncert 8. marta u areni Stožice u Ljubljani sa početkom u, ja mislim, 20 ili 20:30 časova, tako da eto, sve ih pozivam još jednom da dođemo da pevamo i da se družimo, jer će to biti zaista jedno nezaboravno veče. Zelo sem vesela, najlepša hvala za vaš obisk. Pridite, prosim, še kdaj. Vedno vabljeni, se pa definitivno vidimo 8. marca v Ljubljanskih Stožicah, tako kot ste rekli, ob 8. zvečer ali pa ob 8:30 zvečer, tako nekako, ampak bodite tam že ob 6. Pa čakajte, ker definitivno bomo tam skupaj zažurali in se imeli dober. Hvala lepa. Hvala lepo i još jednom jedan veliki pozdrav svim gledalcima i slušalcima radio i televizije Best FM.